Ćao drugari, ovdje Serbian Pinguini. Danas igramo Skywars, da 3, 2, 1 ovako, mnogo ću spitati zašto sam opet i zašto baš Serbija. Zato što sam se malo iznervirao. Kud sam upao na teki craft među mi izađe, uvijek mi izađe Merki craft, sad je možda izađe The Serbian Enderman i možda 3-4 para će da bude Serbian Penguin. Na tvoju sliku i mislim da je neki lik isto promenio status njegov jer me iskopirao. Sad sam se naljutio, krećem za 1 sekund, tako da je nije tu. Da vidite zbog ove slike. Nisam uzeo. Ajde, daj. Mi treba ovo onda, ovo i ovo. Treba da bude raspoređeno. Idemo u drvo. Ljudi ostali mogu da me vide. Mislim da vidim moj skin. I moj nickname je Serbia Penguin. Serbia Penguin samo. Azanski stvar. Sve, da li smo da skoču? Ko fora, ha? Do you like it? Idem prvo uglja da uzmem, pošto nema ću to da stavim realno. Serbian Penguin mi se svilo, samo sam ne znam, samo tako, pošto sam skinula ovaj skin. Mislim, skinula sam samo ovaj deo, vidite, on je bio samo Penguin. Ja sam ostalo završio i tako je to sve počelo. 3, top, hajde. Malo laga, sad ide, dijamant. Server je onaj isti. Ne, nije niko. Kao, gdje je ona batica ona pored? Dosta laga. Ne. Holakdarahu. Sad ja da vidim neku zavode. Mi smo previše od onog dela. Sada ću samo da napravim mač, mislio sam da napravim pik. Da mogu malo bolje da ih sve killam, ali kupimo kamenje. Ajde. Recording. Drugi. Ova. Da, hoću. Ako se stavi, stavimo ih 6. Nema me zajebavati. Evo. Idemo sad ljudi. Idemo malo da se bijemo. I ovo je Skywars jer ja volim da se bijem obično. Znači ne u pravom
Ajmo. Jednu foru, što mi dobro postalo. Kada ću? Ajde, nije problem. Htjela za 5 sekundi, ali ne vjerujem da moguće tamo da... Dva, 3, 4, 5, 6. Šmalintra. Povraćamo drveća. Kaj je bio? Lijek smio da dođe malo. A on pao to. Hajmo lijek pao, ja mislim. Lijek sve plaši, ko da sam došao da ga bira. Mići malo ko da sam pretio pravi vrti da ga ubio. Ajmo Skybor. Sad recite mi da li vi želite da je nastavljaju Skybor ili kako. Što ne. Idemo ne. Kuda? I ovo je 1.7.4. Ne. Gdje? Liko, naravno, sve ostaje. Lik nije kupio dijamante. Ne! Joj, Serbia Pingvin ostade drugi. Ne, treći sam. Ovo nije loše. Serbia Pingvin. Bit će intro, tako da Serbia Pingvin je ovdje gotov, tako da mislim da ste užili. Ne zaboravite da bacite like, sub, komentar, šerujte ovaj video i naravno da ako me vidite da piše ovaj Serbian Penguin, Serbian PNGUIN, da sam ja znači lajkati Facebook stranicu, fanpage, sve ostalo nešto naćete u deskripciji, tako da to je bilo to. Vidimo se u nekoj sljedećoj.